Dobar dan ljudi, ovdje je Lemon Games i ljudi danas ćemo igrati tri razne igrice. A to prva, ne zapravo ne znamo jesu li dobre ili nisu, sad nećemo. Prva igrica je Sword of Solan, što je ovo? Mogu da puta. Da, što je ovo? Neće to, ne znam. Sve tu, ne, klik tu će vam misliti. I moramo se skupiti. Ne. Moramo njega. O, dobro. Tako. Mogu zrak. Bumera, ti. Jej. Ok. Ne, ne, hol. Ne, ne. No, nije meni. A, da. Moram ovako malo šta ovdje, moram čekaj. Šta? Evo. Jesmo. Ovo je nemoguće. Evo ga. Mrtav si. Ne. Dobro. Šta je ovo? Tako ti treba. Ne! Šteka mi malo. Ali, a morat ćemo se iz početka. Oni šta imamo brzo ovo riješiti. Ono mi gore, ne treba sam čudim tu. Fora igrica. Da ima... Pum, tako. Što? Ne. Dobro. Evo ti. Yes. Yes. Tamo. Kak njega nismo? Nemoguće. Da, ne znam. I... Riješili smo prvi level. Da se idemo prebaciti na drugu igricu. A druga igrica je League of, ne znam, ne znam točno, League of, nekima, ne znam, budete možda vidjeti.
Ne. League of Evil. Je to. Ano. Ano. Tak. Idemo. Šta tu sad trebamo, šta je A? A je udar, A. Šta? To je neki sumo borac. Šta je B? B je skakanje. Šta? Šta je ovaj sumo borac? Preskočiti se. Preskočio sam te. Opa. Ne mogu ga ubit. Opa. Moram ga preskočit. Šta? On ga se špice mi. A, mislim. Ne. Dobro. Ok, tu se špice mi. Ne mogu vjerovat, to je preteško. Opa. To, uspio sam. Skočio sam, šta? Puja. Ne. Zdavit ću se. Ma da, idemo nešto. Drete šobe. Ajmo. Ovo. Idem. To je isto. Ne. Dobre. A mogu i dva puta skakati. Yes. Najde. Najde, šta? A! Zašto mi... Šta mi on, neće mi bo... ovo. A mi oči. Evo ga, popravio sam. Ne znam šta je bilo. Odjedno mi B nije htjelo. Ok, ovo je lagano. Ne, ne. A, uspio sam. Rešalo, kaj? Ajmo još jednu, pa... Je, evo stigano. Ne, ajde. Što, ne mogu. Bum. Čekaj. O, ne mogu to. Ne, zašto? Bu. Bum. Dobre. Ne. Zdavit ću se. Idite vi prvi. Ne. Aj. Još jednom da igramo i idemo. Prelazimo na drugu igru. Jesmo ga. Evo lagano. E, ovo nije. Ne, ne opet. Ne. A, dobro. A sad moram da onak frikaju. A, ovo mi ne može ništa. Dobro, ovo može. Ajde, sam još jedno. Moram igrati. Pa zato.
ništa ne idemo, prebacimo se na drugu. Na treću zapravo. I zadnje igrice na Manu Ganu. Da vidimo to. Čitaj se. Tako. Prvi level sam onako prešao da vidim samo šta treba tu. Kako se to igra. Tako. Prećemo dva levela. Možda i više. Fora mi igrica. Dobro. Idemo. Hop. Ajde. Dobro. Lagana igrica. I pum. Patio sam ga. To. Ne. Jedan sam full. Dobro, idemo dalje. Opa, koliko reklama. Što se tu trebamo raditi? Kaj? X. Da stanem. Fora. A, šta? Ne! Ne, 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 to preskočit. Yes. Aaaa, iz reklama. Ajde, idemo preći ovaj level. Ne, pa znam. Stani. Idemo, brže, brže! Bravo. Kaj? Nemoguće. Stani. Stani. Idemo, priče. Yes. Uspjeli smo. Tu sam prođe. Ne. Ne. Ok, sam. Stani. Idemo. Stani. Idemo. Gore idemo na... Uvijek idem gore. Pum. Stani. Kreni. Ma daj! Ide. Bra. I završili smo. Ma daj. Doviđenja ljudi u sljedeće epizode. I nadam se da ste uživali. Doviđenja.